Drugo pitanje, kako da sprečim gnev prema ljudima koji su generalno dobri, ali nekad pričaju takve gluposti da odmah uđem u konflikt sa njima ili pričaju neke satanističke priče? Pa treba se sklanjaš od takih ljudi, prijatelja, ti ulaziš u rasprave sa budalama. On želi da ih popravi. A ti ćeš da popraviš. Možeš da ih popraviš tako što ćeš da živiš moralno i da se moliš za njih, a ti si ima nešto da pričaš, u Bibliji kaže ko uči bezbožnika prima sramotu. Ti mu pričaš, on se smeje, a on ti se ruga. Čuptiš i gledaš svoja posla. Kao kaže Solomon, mudrost je sklanjati se od zla. A kad ste to već rekli, na primjer, vidimo našeg brata ili nekog našeg nama dragog i vidimo da radi krivu stvar. Šta? Da li trebamo mi da mu kažemo, da mu pozorimo? Šta ćeš da mu kažeš? Ti ako mu kažeš, neće kažeš, šta te briga, gledaj svoja posla. To će da ti kažem. Ti možda kažeš svom detetu koji ima 5 godina, 6, 7, 8. Mislim da piše u Bibliji, Bog kog voli, on ga kara i popravlja. A Bog, to radi Bog, ne radi... Pa dobro, ali... Vidi, u teokratiji ti možeš da utičeš na svog brata da ako pravi greške. To je drugo u teokratiji, u demokratiji, mi pričamo o realnom životu. Ti u demokratiji ne smeš da pisneš. Pa recimo sad vas, rođeni brat, hipotetički, radi neku krivu stvar. Šta vi ćete da ćute da gledate? Šta ja mogu ovako, u tom domenu u kojem mogu da mu kažem, znaš šta, mislim, ako neko na strane, mislim da ovo nije dobro što radiš, mislim, izvini što ti se ja mešam u životu, to mogu da kažem. Šta ja mogu da kažem? Ti imaš čoveka koji je rođen, imaš osobu koja je rođena kao žensko. I ona umisli da je muško. Ne smeš da pisneš. Da ti njemu nešto skreneš pažnju. Roditelj ne sme da pisne svojoj ćerki koja je umislila da je muško. Ona umislila da je muško. Demonizovani. Goveđa medicina će da da objašnjenje kako je muškarac zarobljen u telu žene. Ti ne smiješ da šukneš. To ako takneš, brate, to je ko da si napao NATO pakt, brate. Ti se krvi napiju, brate. Znači, ljudi mogu da rade šta hoće. Samo ne smiju da budu moralni i da priču o moralu i patriotizmu. Da živi ispravno. Da živi ispravno. Onda... Može onda živi ispravno u mišoj rupi da to niko ne vidi, da nema uticaj na druge. Jer zvanična mantra je satanizam. Svi oblici satanizma nemorala su dozvoljeni, da se promoviš i onda kad se desi ubistvo u školi, nasilje, pa deco dokle više, pa deco nema, evo vršnjačko nasilje, moramo nešto preduzmemo. Evo, danas na naslovnoj strani najpokvarenijeg dnevnog lista kaže pa da 1. decembra usvaja se zahvaljujući Blicu i Igoru Juriću, usvaja se Tijanin zakon. Doživotna robija za ubistvo dece. Zahvaljujući Blicu, koji je najveći promoter nemorala, koji je zvanični promoter Exit festivala, koji objavljuje vodič za Exit festival. Znači, festival razvaljivanje. To nijedan novinar ne sme da izveštava se Exit. Da dođi da snimi šta se tamo radi. Znači, si igraš vatru. Znači, najveći promoter nemorala i otac koji je svoju ćerku pustio da skita u pola noći, znači, dva najodgovornija faktora za smrt deteta od 15 godina, oni su doneli zakon o doživotnoj kazni za ubistvo dece. Zavisi kakvi su to apsurdi, kakve... Razumeš, to je, vrate, da ti se želudac preokrene. To je da ti se želudac preokrene. Ti tu ne možeš ništa, brate, tako. Razumeš, samo, mislim, kad pričaš ovako, razumeš, rizikuješ da će da te brišu s lica zemlje. Ti pričaš protiv satanista. Ću ti tamo u svojoj miši rupi, jel te pitao neko nešto? Sikter. Tako oni komuniciraju s tobom. Takođe se iznerviram kad se setim šta sam sve učio u debilani, kako lekari leče, kako roditelji uče svoju decu, dođe mi da spalim te sataniste. Kako da ne razmišljam o tim gadostima? Prijatelji, opsedaju te demoni, treba da razmišljaš o pametnim stvarima. Znači, demoni te truju da razmišljaš o gadostima. Kako kad mu dođu ružne, loše misli? Koje ružne, znači da opsedaju te demoni, uzmi radi nešto lepo, izađi u šetnju, izađi u prirodu, gledaj kako lepo vreme, kraj novembra, sunce. Sađe neku planinu, prošetaj se. Ako nema nijedan pametan, s kim možeš se prošetaš, nabavi kera, pa s kerom izađi šetaj. E, priče, brate. Treba se vežbaš da uživaš u životu, a ne da gledaš gadosti. Ja komentarišem tu neke
devijantne pojave, razumeš, čisto u funkciji, zato što nas napadaju, zato što hoće da sruše državu, da ponovo oni uzješaju ko što su uzjehali 5. oktobra. Iskupio se sav šljam, sav najgori ološ, razumeš, se ujedinjuje da sruši državu zarad neke emancipacije, zarad nekih njihovih ljudskih prava kojima oni, razumeš? Pa onda ih spominjem i imenom i prezimenom i razumeš te njihove goveđe organizacije. Ali treba se baviš da pozitivno razmišljaš, da gledaš, da organizuješ život, da ti bude lepo. Razumeš, da ne razmišljaš ti o budalama. To je ključ da bi mogo opstaviti. Jer zlo i nemoral je svuda oko nas. I mi ako gledamo to oko nas, sad taj nemoral, tu destrukciju. Razumeš? U šta gledaš, u to se pretvaraš. Zato trebaš da gledaš ono što je pozitivno, što je dobro. I time da se baviš. To je jako bitno.